Brdo, tresi se zena i ko me ne zna. Nema tog grada u Evropi u kom ne odzvanjam. Moj glas daleko se čuje, prati me ritam i bas. Jer ako neću za sebe, onda to radim za vas. Subota prepodne svima dobro poznata lokacija, Narodni front. Rame uz rame sa reperom Vukadinom Gojkovićem željno smo iščekivali izlazak naše drage koleginice Olivere Konatar i njihove princeze Teone. Imam napad panike, lupa mi srce. Hvala puno. Vidno je koliko je Vuk bio uzbuđen, a on nam je sam priznao da sve vreme ne može da dođe do daha. I od maske imam napad panike i srce mi bije 100 na sat. Nisam, samo sam dobio ovu priznanicu, pa oni sad je zovu i onda će ona da siđe. Malo smo se našalili pa smo ga pitali da li je naučio pesmicu Vuče vuče bubolenja. Nisam, ne volim tu pesmu, pravo ti kažem. Ne poklapa se sa mnom uopšte. Od velikog uzbuđenja učinilo nam se i da kreće po koja suza radosnica. A neće. Već sam se ja isplakao kući, pošto smo bili na video chatu konstantno, gledao sam je dan noć. Isplakao sam ja svoje suze, verujem. Ako je sudeći po fotografijama bebe koje par već objavljuje, odokativno bismo procenili da Teona ima reperove okice. Hvala ti puno, ja mislim da više malo liči na Olju, ali na koga god hoće neka liči, samo nek mi živi i zdrav. Takođe, priznao nam je i da se od sada sve apsolutno menja. Pa mislim sve se menja, više ja nisam prioritet, niti sam ja bitan, bitna je Teona. Olja i Teona su najbitnije stvari u mom životu, pored moje braće i mojih roditelja i to je to. Ja sam na zadnjem mjestu. Bio je vredan pa je već stigao i da napiše pesmu posvećenu ćerki. Zapravo izlazi sutra u 3 sata. Baš za nju. Uradio sam pesmu, spot nisam radio pošto sam onako pesmu radio od srca. Uopšte nije u komercijalne svrhe, nego zato što želim da je posvetim pesmu i napisao sam pesmu, tako da će sutra izaći u 3 sata. Ne krije da je trenutno najsrećniji čovek na svetu, ali i da je još uvek malo mamuran od slavlja. Kako sam proslavio, i moj brat i ja nismo se treznili 3-4 dana. Znači kod kuće samo vi? Ma da. U krugu najužih prijatelja i porodice i to je to. Nismo ništa trebali da pravimo zbog korone, neću da rizikujem. Opet beba treba da dođe, ne želim da se igram sa sudbinom, tako da bit će vremena ako Bog da za njen prvi rođendan, ako do tada sa koronom sve bude gotovo. Kako je došao sa majkom Nenom, zanimalo nas je i koji mu je savjet ona dala. Ma nismo nešto preterano ni pričali o tome, znaš, uglavnom smo u haosu oko kuće, spremamo krevetac, posteljina, sve se pere, tepisi, sve živo i tako. Znači zameniš pelene? Menjao sam, na lutki sam menjao, tako da znam. Da, zapravo jesu, da. Vežbao sam. Još jednom nam je ponovio da jedva čeka svoje princeze i da će se potruditi da im pruži sve što požele. Teonu čeka ceo svet. Teonu čeka šta god poželi u životu, to je čeka. Biće tatin borac, neće biti princeza, nećemo je razmasiti, bit će ona borac. Biće ona opasna. Ponosna baba ili ipak baka, mada kako sama ističe sve jedno joj je, jer ipak je to najlepša titula koju sada ima. Nena Gojković podelila je svoje utiske sa nama. Kako god baba po godinama, baba i unučetu prvom, od prvog sina. Otkrila nam je da je veoma ponosna i da ne može rečima da opiše svoju sreću. Ne umem da ti objasnim tu sreću. Pa čini mi se da sam bila uzbuđenija nego kad sam se ja prvi put porađala. Tako mi se čini. I srećnije čak. Jer sam doživjela od prvog sina da dobijem unuče. Sad čekamo drugoga, pa treći ne znam da li ću biti živa. Nena kaže da je prema sinovima bila veoma stroga, što neće biti slučaj i sa unukom. Pa ne znam. Ne mislim da hoću, a možda i neću, ne znam. Bila sam stroga prema mojima, pa verovatno ću sad malo da budem, kažu tako, ne znam, ja prvi put sam baka, ali kažu da se više unuče voli nego svoje dete. U stvari ne voli, nego više se posvećuje pažnje jer ima se više vremena. Po njenoj proceni, Olja će biti mnogo strožija od Vuka, što je u neku ruku i dobro. Olja će biti strožija majka, a ova je mek kao pamuk. On danima samo gleda u sliku ćerke i priča s njom. On će biti mekušac kad je ćerka u pitanju, obično su i očevi takvi.
A majka, ja mislim da će ona biti strožija. Kada je vreme došlo da se pozdravimo, Nena nam je obećala da našoj Olji ništa neće faliti, kao i da će samo da uživa. Moja snaja ima samo da uživa. Vuk je obezbedio ženu koja radi sve. Ona samo ima da uživa i da se posveti svome detetu i mužu svome. Sve! Ako treba kod mene da spava. Ja čak imam kolevku kod mene u sobi, da bi kad je ukraden da bude pored mene, a oni malo da se posvete jedno drugom jer se vraća. Da. Tako da sad ovo vreme nek provedu bar danju sa njom, a ja ću noću da se malo odmore. Ako mi daju, ako ne daju. Mada Vuk kaže nećemo je dati.